Drva za ogrev, naslagana ispred kuća, česta su slika posljednjih dana leta. Sa prvim prohladnim danima u domaćinstvima se razmatra kako će se grejati kada temperatura bude u minusu. Za dolazeću zimu mnogi su se već pripremili. Na vreme smo obezbedili i ima, tako da bezbedno očekujemo da dođe zima. Na šta se grejete? Na drva. Parno grejanje 25 kubika. Grejemo se na drva, još nismo kupili drva. Koristimo pelete već dve godine, pele smo nabavili, tako da je obezbeđena za celu sezonu. Manje je posla na pelet, više je automatizovano, tako da je za mene konkretno povoljnije. Povoljnija je cena ogrevnog drveta i peleta u odnosu na septembar prošle godine. Niža je za oko 20%. Mnogi prodavci građanima pružaju i mogućnost odloženog plaćanja. Ogrevno drvo je 8.000, srezana, scepana i oterana kupcu na kućnu adresu. Koja je cena peleta? Pelet imamo sparov. Sparov A1 je 28.500, A2 je 26.500. Kakva je potražnja? Pa potražnja peleta je veća nego drveta. Potražnja za ogrevom je nešto manja nego lane, budući da je minula zima bila blaga, te da mnogi imaju zalihe ogreva.